Au! E, to je ljubav, jel da? Dobroveče, dušice. Dobroveče, božanstveno izgledate. Takođe, hvala. Hvala. Dobroveče svima. Jeste li zadovoljni, kako je bilo na sceni, vrlo emotivno? Ja imam malu tremu i onako sam malo, znaš, po prvi puta. A Milice, kako je tebi? Daj se o mikrofon. Ja ne mogu da progovorim, iskreno. Ja sam sve vreme drhtala. Imala sam tu neku pozitivnu tremu, ali emocije su ogromne. Ne mogu da progovorim. Hajde, hajde da čujemo žiri. Šta će reći? Evo, ko će prvi? Ajmo, Mija, Deki. Što ja prva sad? Maja, ko će prva? Evo, oće Mija. Pa, znaš kako ja idem? Ja da kažem, jel? E, znate kako ja gledam koga da prozovem? Da nekoga ne prozivam često prvog, pa da mi se neko ne naljuti slučajno, pa da kaže, pa naš, pa gledam malo da miksujem, pa onda. Pa nismo u obdaništu. Pa dobro, ja ovim stvarno brinem. Da se naljuti. Evo ja ću, ajde, kao ja sam najhrabrija. Ovako, što se tiče, dobro veče, što se tiče emocije, izgledalo je kao prvi mladenački plest, mislim, to odmah da vam kažem. Videla se, osetila se ta energija, a s druge strane, jako su nas bolele uši, jer ipak je ovo Adilova pesma i onda je baš bilo prestrašno. Moj savjet bi bio da si, na primjer, odrecitovao taj tekst, jer je poenta, ja znam da si ti sigurno izabrali ovo zbog teksta, je li tako? Jer je obraćanje i uopšte poruka cela je priča o vama dvoma, to sam ukapirala. Samo što nije trebalo uopšte pevački da se izvede, s obzirom da pevački ne može ni svaki pevač to da dočara, kamo li ne pevač. I onda, znači, samo je to trebalo da ispadne kao gluma, da izgleda kao ono prvi tango, posljednji tango, kako god, prvi ples, šta god, samo da se izbjegne ovo što se desilo. Inače, hvala, naravno, slažem se u potpunosti. Ja sam neko ko se bavi i teži ka drugoj vrsti muzike, ali volim ovu vrstu muzike i zbog emocije Adila kao izvođača, znao sam da ja ne mogu ni približno to da izvedem, ali sam se onako potrudio, htio sam da nekako izbacim to iz sebe onako na najbolji mogući način. Pa ti sad lakše. A znam da ne zvuči dobro. Jel ti sad lakše? E, to je važno. To je izgleda najvažnije. Dobro, to je to. Majo? Bitno da si izbacio iz sebe. Dobro večer. Dobro večer. Izgledaš odlično. Zahvaljujem. Onaj poljubac na kraju mi je najlepši deo nastupa, pošto ja navijam za ljubav. Znači, ja volim kad se ljudi... Ne volim batine, ne volim... onaj haos, ono ludilo, za ljubav uvek navijam. E sad, samo da ti pitam, jer ti misliš, Pile, da si ti dobro otpevao ovo? Nisam vas čuo, pardon. Jer misliš da si dobro otpevao ovo? Naravno da mislim da nisam. E, dobro. Onda znači... Samo sam se potrudio da iznesem onako sa emocijom taj tekst. Sa emocijom si izneo. Da se uklopim u matricu. Da ne promašim. A znao sam da ne mogu biti profesionalan i adekvatan u tom smislu. Dobro, onda mi je bitno da si svestan, ok? Znači, nisi lud kao neki zadrugari, jer tako? Ok, super. Znači, odličan izbor pesme, odlična emocija, ali ljubim te za bilo koje druge zadrugovizije, nemoj da biraš teške i zahtevne pesme. Nemoj. Jasno. Samo zbog tih nekih vikanja i svega, a lep si, zgodan si, šarmantan, imaš divnu damu i onda nema potrebe. A inače, emocija i ljubav stoji, ali ono vikanje me uplašilo. Dobro, nemoj da zaboraviš, pazi, on inače ima spot i dobro repuje. Ne, za rep, ja sam rekla da to treba da radi. Jesi vidjela njegov spot? Nisam, ali treba da radi ono što mu leži. Ljudi, Adila ja da uzmem da pevam, ja bi otpevala, ali Adila ne može to jako teško otpevati. Upravo je Mija što je rekla. Znači, nemoj birati tešku pesmu da bi imao, recimo, možda bi večeras pobedio, da si izabrao drugu pesmu. Da me razumeš? Jasno, nije uopšte... Samo sam bio, htio da sam da budem u temi. Nego samo da ovde jedan romantičan ples, da zagrli svoju voljenu, ja mislim da to tebi je bila cela ideja. Ali vidjet ćeš da sam u pravu kad budeš izašao i pogledao na YouTube-u. Ja vjerujem, ja ne težim ka tome da ja sad izvedem to kao neko ko je, čije jeste to zapravo dijelo. Tako je. Ja sam samo neko ko je kao glumac došao na ovoj sceni da pokuša da odradi to na najbolji mogući način. E, ako je kao glumac, onda je odlično. Časna reč. I ja moram da kažem, ne radi se ovde uopšte o glumi, radi se o Mensuru koji je po meni, ono što sam ja video, video sam jednog zaljubljenog muškarca koji gleda nekim pogledom koji je ono iskreno zaljubljen. To sam baš rekao Maji. Jeste. I da se vidi...
vidi se emocija. I, ali ja moram samo da vam napomenem, samo da ne zaboravimo i gledaoci, da večeras najmanje bi trebalo da se ocenjuje pevanje. Tema je život i maskembal i u stvari najviše taj scenski nastup, kako su se spremili, kako su to izneli. Upravo to i radim. Znamo da imate na umu. Znamo da nešto upropasti scenski nastup, onda to mora da se kaže. Tako je. Da bi poveli računa. Znači, sve ovo da ispričao kao recitaciju... Ali da je moglo nešto da... Da je na kolenima ispričao to, okej, mislim, ali ovako baš je... Jasno, hvala u svakom slučaju. Razumem ja vaše komentare, nego čisto da vam kažem. Dušice, nemoj da si nežna zato što slaviš rođendan, pa si blaga. Pa ja sam uvek nežna. Ja sam samo htjela da kažem da je meso. Htjela zapravo malo da romantično sa njom provede još vreme ovdje na Vini i to je to. Hvala ti ti. Deki? Đole, izvini. Mensur je, znači, to se videlo, to sam i rekao, zaljubljen čovek koji je taj pogled koji sam ja video, ja isto tako posmatram scenski nastup. Ali ovo nije bio scenski nastup, ovo je bila iskrena priča, onako, baš ono, između njih dva, iskrena emocija i to sam video. A inače, ja poznajem Mensura iz drugih nekih priča i on je jedan kvalitetan čovek, radi kvalitetne stvari sportista i gledao sam njegov spot i jako je dobar i Mensura ostani u tom fazonu repovanja i onog predivnog spota, izgleda super tu i samo tako tere. Zahvaljujem i drago mi je da te vidim, Đole, mi smo se srećali u hotelu na Primorju, tako da hvala na komplimentima. I predivna ti je, prelepa ti je devojka, nisam ništa rekao da devojka. Zahvaljujem. Deki? Ja sam shvatio da... Deki, dobroveče. Oboma, ja sam shvatio da sam ja svoj život promašio. Ljudi, svima vama želim da imate jednog Mensura, da vas ovako voli i brani kao što voli i brani ovu devojku. Bravo. Znači, nikada u životu nisam imao iza sebe nekoga ko bi tako skakao za mene i ko bi tako bio kao što je on uz Milicu. Neka vas Bog blagoslovi i stvarno, Mensura, je svaka ti čast, ljudi nas je bato. Hvala, Deki. Bravo. Veliki pozdrav i pozdrav. Svaka čast. Jesmo svi, da, komentarisali. Hajde da čujemo šta će vam reći i novinarski žiri, Nevena Arsić, Srbija danas. Izvoli, Nevena. Dobroveče još jednom. Dobroveče. Meni su bili fenomenalni. Ovo fantastično izgledate zajedno. Ovo jeste specifična situacija jer mi smo navikli da Mensur grmi na Bini, da to bude baš jako. Ovo je ipak čista emocija. Meni se ovo dopalo. Nije poenta u pevanju. Svi znamo u originalu kako zvuči ova pesma i ja mislim da sam original u nama izazove emocije, svi koje vole Adila, kao i ja isto. Ili ima neko ko ne voli. Pa ko ne voli. Tako da poenta je u toj emociji i ovo je jedinstvena prilika da vidimo Mensura. Ja mislim da nikad nisi nastupao ovako emotivno. Ne, ovo po prvi put. Da, to je to i zato je i posebno. I prvi put je ovaj stil muzike, uvek je bilo neko repovanje. Uvek je bilo, da, neki rep, neki gas, nešto jako, da. Ovo je sada baš bilo romantično i nekako ste, kad ste počeli da se ljubite, ja mislim da je to stvarno bilo super. Svaka vam čast. Zahvaljujem. Hvala i ajmo vama na levu stranu. Tamara Matić, Informer. Dobroveče, Mensure, dobroveče, Milice. Ja moram da kažem da sam uživala večeras. Mensure, iako ne znaš da pevaš, ti si preneo emociju, uradio si ono što si želeo. To je ta emocija koju Milica i osetila, a i boga mi Dušica je uživala u tu pesmu, ali tako, Dušice, svi smo to videli. Jesam, da, da. Super je bilo. Ja sam imala svoje iznenađenje. Jeste, tako. Večeras je veće iznenađenje u svakom smislu. A iskreno očekivala sam, vidim cveće, sve, očekivala sam da ćeš da klekneš, ali nikako to da se desi. Sve se nadam, nešto će da se desi, ali... Nema prstena. Biće, ima vremena. Svakako, meni se svidelo, super ste bili. Osetila se emocija i to je najbitnije. Zahvaljujem, hvala najviše. Meni su morali da utišavaju, pošto ja se izvinjam ukoliko sam vam smetala. Ne, naravno da ne. Nisi, baš te lepo uklopila pesma. Ti voliš Adila, obožavaš Adila i deca su te iznenadila. Bilo je fantastično. Da, divno. Hvala vam, božanstveni ste. Hvala vam, prijatelj, laku noć. Dobili ste lepe komentare. Vidimo se!